Kampanju Umna drum, odnosno Upozori pa pomozi, u našoj zemlji sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja i Crveni krst Srbije u cilju smanjenja posljedica saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju mladi. Na najranijem uzrastu je potrebno formirati ispravne stavove, promovisati znanje i korigovati nebezbedne načine ponašanja mladih u saobraćaju. Edukacije i preventivne aktivnosti predstavljaju stubove u sistemu bezbednosti u saobraćaju. Što više tih edukativnih radionica, što više preventivnih aktivnosti, to će uticati na svest mladih, a i ostalih vozača i na kraju krajeva na njihovo ponašanje u saobraćaju. Filip Živković iz Agencije za bezbednost saobraćaja ističe da je saobraćaj jedan živ sistem koji se konstantno menja. Agencija kroz ovakve kampanje želi da smanji broj saobraćajnih nezgoda na srpskim putevima. Gde je kroz ovu kampanju naš cilj da pozovemo mlade da se posete kako je to dok su prošli onu obuku u autoškoli, prošli onaj deo prve pomoći, kako zapravo treba da reaguju u slučaju saobraćajne nezgode. Upravo to jeste cilj ove kampanje, da jednog dana kada, ukoliko naiđu na saobraćajnu nezgodu ili sami dožive saobraćajnu nezgodu, pomognu nekome da mu produže život, jer pokazalo se da u tih prvih nekoliko minuta čak 50% ljudi koji nasretu saobraćajnu nezgodu zapravo može da preživi ukoliko im neko pruži pomoć. Što se tiče upravo zbog broja stradalih i broja saobraćajnih nezgoda, radimo na tome da taj broj bude manje, da dostignemo takozvanu viziju nula. Sad će krajem godine biti usvojena i nacionalna strategija bezbednosti saobraćaja sa ciljem baš da dostignemo taj broj od nula poginulih, nula teško telesno povređenih i da taj broj saobraćajnih nezgoda smanjimo što više. Podaci pokazuju da mladi čine 23% poginulih u saobraćaju, a najveći broj njih stradaju kao vozači, čak 33%, zatim kao putnici 30%, ali su veoma često ugroženi i kao motociklisti, podaci su Agencije za bezbednost saobraćaja.